U neuslovnim naseljima živi oko 70% Roma. I dalje se suočavaju sa brojnim problemima tokom školovanja i kada traže posao, te je prema zvaničnim statistikama manje od 30% njih zaposleno. Iako se o njihovim problemima sve više govori, retko ko na svojoj koži oseti neke pomake. To su samo neke od tema o kojima ću danas razgovarati sa članicom Nacionalnog saveta Roma Srbije, koja je iz Niša, Marijom Demić. Dobrodošli u studiju Južnih vesti. Bolje vas našla. Evo dok smo juče razgovarale, rekli ste mi da je niško romsko naselje Crvena zvezda ponovo ostalo bez struje. Da li nam to dovoljno dobro opisuje uslove u kojima Romi danas žive? Pa to je svakako jedan od pokazatelja kako žive. To je nešto sa čime se, jedan problem sa kojim se suočavaju Romi koji žive u neformalnim naseljima širom Srbije, pa i u Nišu. Specifično smo negde svi mi pratili šta se dešava u naselju Crvena zvezda zbog tog specifičnog položaja u kome se nalaze njegovi stanovnici i ja mislim da je ovo četvrti ili peti čak put kako je isključena električna energija i po mojim informacijama od 6. jula ponovo. Tako da... Ali oni bi prema nekim najavama trebalo uskoro da dobiju neki krov nad glavom. Takve su bar bile najave. Jeste, bile su takve najave. Dva velika projekta koje se tiču stanovanja koja realizuje grad Niš sa partnerima. Dve romske nevladine niške organizacije su partneri. Jedan se odnosi na poboljšanje uslova života stanovnika naselja Stočni trg, a drugi se upravo odnosi na naselje Crvena zvezda i na raseljavanje tog naselja. Ono, koliko sam ja upoznata, moraće da dođe do izmeštanja naselja zbog imovinsko-pravnih odnosa. Deo naselja je na zemljištu koje pripada gradu, a deo naselja na zemljištu koje ima privatnog vlasnika. Hoće li oni biti ponovo na istom naselju svi zajedno ili će biti iseljeni i među većinskim stanovništvom? Mislim da negde u procesu konsultacija koji je započet i jedna velika konferencija koja je održana pod nazivom Studija slučaja naselje Crvena zvezda, negde su nagoveštaji bili da će oni ostati zajedno, njih stotinak porodice je u pitanju. Mislite li da je to dobro za njih ili da bi bilo bolje da možda budu među većinskim stanovništvom? Šta je bolje za njihovu inkluziju? Za njihovu inkluziju je bolje da budu među većinskim stanovništvom, ali prosto ono što nalažu i neki međunarodni propisi i standardi koje i naša zemlja poštuje u novom zakonodavstvu koje reguliše tu problematiku, nalaže taj proces konsultacija. I tokom procesa konsultacija se upravo došlo do toga da oni žele da ostane zajedno. Međutim, za inkluziju to svakako da nije bolje. To je jedna vrsta getoizacije. I dalje oni ostaju sami izolovani od drugih, tako da ja se nadam da će u budućnosti neki drugi planovi, projekti, programi koji se budu realizovali, uključiti i tu vrstu problema koji se tiče getoizacije. A mislite da su oni to učinili iz nekog straha da idu među većinskim stanovništvom ili žele jednostavno da se i dalje drže tako zajedno? Šta mislite da je njihov razlog što žele? Njihov razlog jeste, ja sam živim vrlo blizu tog naselja i poprilično sam bila upoznata u prethodnim situacijama kada su ostajali bez električne energije. Prosto nije to nikakav strah, nikakav bojazan od sunarodnika, od komšija. Prosto je to stvar navike. Oni su i navikli da budu tu gde jesu. Nekolicina porodice je imala i dokumentaciju koja to potvrđuje, ugovore. Tako da ne radi se tu ni o kakvoj, ne osjećaju se diskriminisano po njihovim rečima,
i voleli bi, oni bi najviše voleli da ostanu tu gde jesu, ali pošto to zaista nije moguće, onda će biti, koliko sam ja upoznata, raseljeni, odnosno relocirani najbliže moguće tom mesto gde su sada. Da, pomenuli ste malo pre i ovo da je najavljeno da će se graditi stanovi za Rome u Medoševcu i tu smo imali jednu situaciju da su građani tamo protestovali upravo zbog tih razloga. Je mislite da su oni možda želili, da je većinsko stanovništvo možda želelo na taj način da im pomogne ili da su to neki možda drugi razlozi njihovog protesta i tog protiv toga? Ne, imala sam kontakte sa predstavnicima Saveta građana Medoševac. Komunicirali smo i putem društvenih mreža i telefonom. Nažalost, nismo stigli da lično komuniciramo, ali mislim da nije bila namera ono što se možda bi se učinilo na prvi pogled, da oni tu ne žele njih i da prosto moramo da priznamo da tu postoje brojni problemi u tom naselju i jedan od načina za rešavanje tih problema jeste upravo ono što je taj savet građana i predlagao. Možemo u poslednje vreme od brojnih i gradskih i republičkih zvaničnika da čujemo kako se popravlja ta situacija, kako nema diskriminacije, kako smo svi zapravo jednaki. Kako to iz vašeg ugla izgleda u praksi? Pa, mi smo jednaki svi pred zakonom. Apsolutno, teorijski svakako jesmo jednaki, ali pozicije iz kojih se mi pozivamo na tu jednakost nisu iste. Romi polaze, startna pozicija nije ista. Samim tim još uvek, nažalost, imamo te izolovane pojedinačne slučajeve diskriminacije kojima se bave nadležne institucije u ovoj zemlji, a pre svega ombudsman i poverenica za zaštitu ravnopravnosti. Tako da smo imali... Kako one obavljaju taj posao iz vašeg ugla? Iz mog ugla korektno. Zaista, zaista korektno. Prosto nedostaju negdje kapaciteti među romskim civilnim sektorom za što veći broj, za pisanje što veći broj pritužbi. I radi se i na tome, svakako, ali zaista mislim da je korektno, jer konkretno ja i kolega iz saveta smo prvi prijavili slučaj izgradnje zida, betonskog zida u Kruševcu. Imali smo veoma dobru reakciju ombudsmana, tačnije gospodin Sepi se tim slučajem bavimo i poseban izveštaj je o tome objavljen. Eto, to je jedan slučaj jedne specifične diskriminacije i to u oblasti stanovanja za koji se ja iskreno nadam da se više nikada neće dogoditi. Inkluzija Roma je važna tema i u procesu pristupanja Srbije Evropskoj uniji i to je nešto ka čemu mi težimo. E sad, šta je najvažnije u tom procesu što nama nedostaje, nešto najvažnije što treba da učinimo u tom procesu? U tom procesu paralelno se jedan deo odnosi na unapređenje legislative, kada su u pitanju i sve nacionalne manjine, uključujući i romsku nacionalnu manjinu, koja u tom akcionom planu za poglavlje 23 ima svoj poseban odeljak. Dakle, jedan deo je to zakonodavstvo, legislativa, a drugi deo su programi, projekti koje će konkretno ono što treba da se realizuje. Negde moj utisak je da je mnogo više urađeno na polju legislative, odnosno doduše sa zakašnjenjem je doneta i strategija za unapređenje socijalne inkluzije Roma i Romkinja i akcioni plan je kasnio, ali prosto, eto, mislim, dešavaju se takve stvari. Sada je donet zakon o nacionalnim savetima nacionalnih manjina, koji je takođe jako bitan. A s druge strane su otpočeti neki projekti na nivou Republike, dakle na državnom nivou, koji treba da omoguće izvesna sredstva koja se izdvajaju iz IPA fondova, njihovu realizaciju na lokalu. Ranije smo imali
ovako su ga, među civilnim sektorom je bio poznat kao TARI projekat, odnosno to je projekat Evropska podrška za inkluziju Roma, koju je sprovodila misija OEPS u saradnji sa kancelarijom, pre svega sa Kancelarijom za ljudska i manjinska prava, a sada je to Savet Evrope koji realizuje takav jedan projekat u 11 lokalnih samouprava, među kojima je i grad Niš. Po prvi put grad Niš nije bio obuhvaćen projektom koji se sprovodio, Evropska podrška za inkluziju Roma, ali sada jeste. I to svakako treba pozdraviti. Jeste jedan izvestan pomak. Jeste jedan izvestan pomak. Ono što je najbitnije kada govorimo o lokalu je usvajanje lokalnog akcionog plana za Rome i izdvajanje sredstava za realizaciju istog. A dokle se stiglo sa tim? Ja zaista nemam neku informaciju da se nešto konkretno uradilo od tog novca. Znam da je u pitanju 5 miliona dinara, da su to namenska sredstva i da će ta sredstva biti, da tim sredstvima raspolaže Uprava za dečju primarnu zdravstvenu socijalnu zaštitu. Ali konkretno koje će se aktivnosti realizovati iz tog lokalnog akcionog plana, tim sredstvima, o tome nemam neku informaciju. Zakazale su i svi smo na lokalu malo zakazali, očigledno, pošto nemamo informacije. I to je nešto na čemu ćemo mi raditi, jer zaista je podjednako je važno to što se lokalni akcioni plan usvojio, koliko i praćenje implementacije istog. A kažite mi, kakva je situacija među državama koje su već u Evropskoj uniji, kada je reč o tom uključivanju Roma u društvo? Jesu li oni tamo prihvaćeniji možda nego kod nas? Pa one zemlje koje, ono čemu mi težimo, dakle, pošto smo u tom pred pristupanju Evropskoj uniji, mi upravo težimo da dostignemo taj nivo bar onoga što se tiče zakonodavstva i negde prisustva u nekim telima što imaju neke zemlje Evropske unije. Romi imaju predstavnike u Evropskom parlamentu, dve predstavnice, članice Evropskog parlamenta. I spolja nama možda ovako izgleda da je situacija tamo mnogo bolja, međutim, zaista s vremena na vreme mi imamo takve katastrofalne informacije o napadima koji su rasistički motivisani na Rome i tu ću samo pomenuti Francusku, Italiju i Ukrajinu kao tri zemlje koje zaista sve više i više se negde izdvajaju kao zemlje koje zaista počinju da vode neku ekstremno desničarsku politiku i čije žrtve su upravo Romi. A s druge strane, pomenut ću i Španiju kao dobar primer i Rumuniju donekle. Prosto je fascinantno, Rumunija je imala, Romi su u Rumuniji bili robovi, a sada je, evo, ja izdvajam Rumuniju i Španiju kao pozitivne primere. Mi tu nismo, kako bih vam rekla, nismo najbolji, ali nismo ni najgori. Ali maksimalno ono čega smo mi svesni jeste da je ovaj period pre ulaska u EU, kada su Romi u pitanju, ključan. Ako želim, prosto da bismo dostigli neke standarde, a i s druge strane, dosta toga je obaveza naše države da uradi. A što se tiče Španije i Francuske, je li postoje nešto konkretno, Španije i Rumunije, izvinjam se, što je baš neki primjer i pokazatelj toga da je situacija dobra? Postoji. Što se tiče Rumunije, Rumunija ima najveći broj visokoobrazovanih Roma i Romkinja i najveći broj njih koji participiraju u radu državnih organa, ministarstava, dugo su imali zaštitnika građana na državnom nivou koji je romske nacionalnosti. Španija, s druge strane, ima fantastične
primjer je dobar za rešavanje problematike kada je u pitanju stanovanje. Tako da, eto, možda bi mogli na njih da se uvorimo, recimo, i u ovom pristupanju i kasnije. Tako je. Koliko su kod nas Romi prisutni na javnim funkcijama i koliko su oni donosioci odluka u našoj zemlji? Pa mi sada trenutno imamo jednu poslanicu pokrajini, na nivou pokrajine, koja je izabrana na listi većinske jedne stranke. I imamo na lokalu par većnika ili članova i članica skupština, opština, odnosno gradova. Kada govorimo o toj političkoj participaciji. I zaista, pre svega, jako mali broj Roma koji su završili fakultete. Zbog čega mislite da je to tako? Su oni sami za to krivi ili je država svojim tim nekim ponašanjem kriva što je to tako? Ili nema dovoljno pažnje za njih? Pa nema univerzalnog odgovora. Najveće rezultate koje smo mi postigli kada je u pitanju inkluzije Roma jesu upravo u oblasti obrazovanja. Ali ono što je poražavajuće da i to malo Roma i Romkinja koji su završili fakultete nije našlo zaposlenje u Srbiji i već imamo dosta njih koji su i napustili zemlju. Dakle, ne bih ja to sada rekla da je obaveza države i samo je država odgovorna. Odgovoran je i Nacionalni savjet Roma, čija sam ja članica. Jedna od oblasti delovanja Nacionalnog savjeta Roma jeste upravo obrazovanje. I zaista su tu urađeni jako veliki rezultati, to je već dosta stvorena neka kritična masa, ali ono što jeste poražavajuće je upravo njihovo zapošljavanje u državnim institucijama. A pored države, kad je reč o većinskom stanovništvu, da li oni na neki način mogu da pomognu svojim sugrađanima, komšijama u tom smislu kada je reč o obrazovanju, zaposlenju i sl.? Pa naravno da mogu. Naravno da Koji mogu. Su neki mehanizmi da to učine? Pa sad ja ću sad iz ugla nekoga ko je aktivistkinja jedno 15 godina. Nama su najveća podrška i partneri i saradnici, kolege iz nevladinog sektora, iz većinskih organizacija i to negde jeste dobar recept kako se to radi. Mislim da smo, meni je suvišno da mi sad pričamo na onaj tradicionalan način kako nisu svi Romi lopovi, prljavi, kako ne kradu, ne lažu svi Romi. Mislim da smo malo prevazišli smo to. Ne živimo više, ja prosto želim da verujem da mi više ne živimo jedni pored drugih, nego jedni sa drugima. I postoje brojne, nažalost, brojni problemi koji su zajednički. I onda kada se, mislim da je to negde put, neki zajednički problem koji je i naš i vaš, što bi se reklo u tom žargonu, oni obično rešavanje to istog nas spaja. Zajednička muka spaja. Jeste. Marija, hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala i vama. Vi ste gledali emisiju 15 minuta, moje ime je Jovana Adamović.